fino meko pecivo nadeveno sirom. Nije vam potreban razlog da biste ga napravili, a već možete danas uživati u njemu. Predivno! Pripremu započinjemo aktivacijom kvasca. U manju posudu stavimo 30 g svežeg ili 8 do 10 g suvog kvasca. Dodamo 1 kašiku šećera, 1 kašiku brašna i 200 ml toplog mleka. Sve to zajedno dobro promešamo i ostavimo da se aktivira kvasac nekih 10 minuta. Kada nam se kvasac ovako fino aktivirao, u posudu za mešanje stavimo 700 g mekog brašna, dodamo 1 kašiku soli, pa sad sve to promešamo. Sipamo zatim 200 ml mlake vode, 50 ml ulja, dodajemo 1 celo jaje, a zatim i ovaj aktivirani kvasac. Sad sve mešamo varjačom. Ukoliko vam je lakše, možete to da radite rukom ili da stavite u mesilicu. Posle nekog vremena ovaj višak skinete sa varjače, pa nastavite da mesite rukom. Mesite lagano i ne pritiskate. Testo je lepljivo, ali da vam cijela šaka ne bude ulepljena, prebacujete polako. I sad kada ovako se skoro sve povezalo, kažem skoro, dodajete 20-30 ml ulja, umočite ruku, okrenete cijelo testo i mesite. Ovako kada uspemo ulje, onda neće da se lepi za ruku, a i bolje se sve poveže. Kada je testo umešano, tačnije, kada vam se ovako lepi ponovo za ruku, opet prelijete sa 20 ml ulja, umočite, pa podvučete ruku i okrenete. I sad ovako izmesite. Malo se potrudite da poskidate što više ovog testa, da vam ne ostane na rukama. I sad kad je testo skoro umešano, tačnije kada je skoro upilo ulje, ovako sve ove ivice stavite u sredinu, testo okrenete, potapkate ga ovako rukom i ostavite 60 minuta na toplom mestu kako bi naraslo. Kada testo naraste, radnu površinu da blago pospemo brašnom, testo prebacimo i tu sad samo ovako ove ivice ubacimo unutra, oblikujemo krug, okrenemo i testo podelimo na 4 dela. Svaki ovaj deo dodatno oblikujemo u lopticu. Samo ove ivice spojite unutra. Pospemo radnu površinu, stavimo ove naše jufkice, preko prebacimo krpu i ostavimo da stoji 5 minuta koliko je nama potrebno da omekšamo maslac. Skinete ovu krpu pa je ovako stavite sa strane. Razmaknete jufkice, onda uzmete ovako jednu, malo je stisnete pa je razvučete. Možete da razvlačite i u krug i u pravougaonik, kako god da vam je lakše. Ko razvlači u pravougaonik, stisne u sredinu, ostavi zadebljene ivice, pa kad ovako uradi levo i desno, ono će da se ispravi i formira skoro pa pravougaonik, koji ćete još malo oklagijom popraviti. Pošto ovako razvučete, stavite sa strane. Isti ovaj postupak je i sa preostala 3 dela testa. Poslednji deo testa razvlačim u pravougaonik,
koliko god tanko mogu. Pošto razvučemo prvi deo testa, premažemo ga omekšalim maslacem. Ja sam ovde omekšala 125 grama. Uzmemo drugi deo testa, pa ga stavimo od gore, a zatim ove ivice ovako razvučemo i poklopimo. Rukom malo sve dodatno oblikujemo, što bi ja rekla potapkamo, pa zatim namažemo drugi deo maslaca. Preko ide treći deo testa. Pa premazujemo i treći put. Od gore stavljam i četvrti deo. Opet sve dobro stisnem rukom. Pospem brašnom, naravno. Okrenem. Pa isto uradim i sa druge strane. Testo je fino mekano i možete slobodno skoro i rukom ovako da ga razvlačite. Ali ga tapkajte i kako ga budete tapkali, tako će se testo razvlačiti, ali morate još jednom da ga okrenete, jer sad ću da vam pokažem zašto. Evo pogledajte. Donja kora, u stvari donji deo, uvek se manje razvuče. Tako da ovake vrste testa koje se slažu jedna na druge moraju više puta da se okrenu. Uzmemo klagiju i sad nastavim razvlačenje. Trudim se da bude pravougaonik, a i ako ne bude, nije ništa strašno. Nemojte uopšte da se nervirate. Sad bi trebalo da isečemo. Opet sečete na onoliko delova koliko želite komada da dobijete i da li želite da vam pecivo bude krupnije ili sitnije. Evo ja, na primjer, sečem na 5, a ovako ću sad samo da vidim da li mi je preveliko. Pa i ovako ćemo na 5. Potrudimo se da to bude onako jednako, ali ako ne bude, šta sad da se radi? Svejedno će se pojesti. I prilike, to bi bilo to. Pošto sam stavila so u testo, nadalje će biti slan. Inače, ovo pecivo može da bude i slatko. Možete da punite čime god želite. Za ovu priliku sam pripremila feta sir i dovoljno vam je 250 grama. Ovdje u šolji ima malo vode i ovu četkicu, pa ću ovako sad svaku ovu ivicu, u stvari 2 ivice, na koje ću lepiti, namazati. Ups. Sad uzmemo svaki ovaj i ovako prebacimo tu gde smo namazali vodom. U veliki pleh od dreve stavimo papir za pečenje, pa ove naše trugliće poslažemo. Prekrijemo krpom i ostavimo da odstoje 20 do 30 minuta. Kada nam je pecivo naraslo, umutimo jedno žumance sa jednom kašikom mleka. I sad svaki ovaj deo premažemo. Pošto premažemo, od gore po želji možemo posuti nekim semenkama koje volimo. Uključimo renu da se zagreje na 200 stepeni, pa pecivo nosimo da se peče. Sad ćemo mi da pogledamo ovu našu finoću. Pogledajte ove listiće, kako je fino mekano. Pekla sam 25 minuta na 200 stepeni, a onda sam vrelo premazala sa malo maslaca i ostavila da se prohladi. Pogledajte koliko je fino. Prijatno.